devojaka, ja nju mnogo gotivim. Ona je stvarno budaletina napevana, ali sve što radi loše, radi sebi loše. Nikad nikom ništa loše ovdje nije uradila, sem naravno u svojim ljubavnim odnosima. Ja volim to kod tebe što si dobar čovek, što nisi podmukla, što nisi pokvarena, što si pokazala protiv par dana. Drago mi je što si donekle izdigla iz te situacije. Iako si na kraju ispala jebana stranka, pokazala si koliki si čovjek ispala u cijeloj toj situaciji. I drago mi je zbog toga. Ne znam, ti ja ćemo uvijek biti ok, što mene tiče. Ti ja nikad nisam imala problem, čak samo u drugoj sezoni kad se posvađala nešto je to bez veze. Znači, tu smo rekli sve i svašta jedno drugo, ali posle toga se nikad nismo posvađale. Što mene tiče, družit ćemo se u nadalje i ovdje na polju. Tako da... Mi je Brajmac na lasti, se sećaš? Pa si posle dala veliki budžet zbog mene. Ejoj, da, što tiče čorbe. Pa, čorba... Da mi je neko rekao da će ja čorbu braniti ovdje, pre neki dan ne bi mu verovala, a nije on verovao. On i ja smo imali jedan konflikt zbog matore. Zašto on voli matoru ovdje jako i prisasanje i uvijek se ubacivao tu u našoj svađi. A on i ja smo ovo sa strane stvarno bili jako dobri, dosta mi pomaguju u kuhinji. Prošli put na nominacijama ja sam njega malo izređila, rekao sam mu sve i svašta, zašto mi je iznevirao pre toga. Kenane, molim. Čorba ima... Kako? Kenanu, govorim, ajde. Čorba ima jako puno kvaliteta, jako je vredan dečko, samo s njima hoće sve da pomogne. Ne znam, ja volim borce kao što je on. On je jako zanimljiv, pun energije. Ja ne znam kada on spava uopšte, grani ceo dan ovdje po kući. Drago mi je što si ušla tu neku mirnu luku sa Teodorom. Malo si se povukao, mislim da je to neka zdrava priča za tebe. Tako da, eto, guraj to ako vam odgovara i paše. Ali eto, moram tebe da pošljem u ovu izolaciju jer ipak meni Maja ovdje je jedno najbližih, najdražih. Tako da, ona je bila 5 puta nominovana, 5 puta je nisam poslala, pa eto neću ni sad. Tako da, eto, čorba, pa pa. Hvala puno. Fino, 8-3, super si, ali... Ali ja bih. Ali ajde, kontejner. Eh, Teodora, zdravo. Zdravo, ja ovdje neću puno dužiti zato što je... Sasvim logično da ću ostaviti čorbu, da ću poslati Maju. Ne zato što imam nešto protiv Maje, čak što više imamo super odnos. Ja o njoj imam lijepo mišljenje. Imale smo na početku neke svađice. Ona se meni poslije toga uvijek izvini. I ja njoj i sve tako. Nadam se da ona ima isti odnos sa mnom. Ako nema, trebala bi reći. Luda je što se tiče toga da svi govore da ima dobru dušu, stvarno ima dobru dušu, ali to ne opravdava njene postupke kad je tu nalet bijesa, gdje ona grebe, baca salate i tako dalje. To je katastrofa, to ti ja i govorim konstantno. Što se tiče čorbe, ja sam o njemu sve već rekla, znamo se jako dobro. Harizmatičan je, talentovan, pun energije. I uspjeh koji ima u životu, tako treba samo i nastaviti. Što se tiče mene, prema meni se lijepo ponaša, a kako će dalje nastaviti, to ćemo vidjeti. Hvala. Ovo će je vedna. Kako ćemo to? Ćemo vidjeti ko veli? 9-3. Ja? Kako 9-3? 8-4. Kako ti računaš? Moj ti računaš. Šta si imao iz matematike? A? 2+. 2+. Jedva. 8-4, idemo dalje. Može tako, Neca? A? Može 8-4. Hvala. Dobro večer, Maco, dobro večer svim gledalcima. Pa što se tiče ove nominacije... Tiho, gornji dio! Već smo ih dosta puta komentarisali, njihove situacije i njih zasebno. Ajde ovako da počnemo od Maje. Danas mi je baš Mišel pitao ovdje koja žena po tebi ima dobru dušu, šta misliš? Ja sam tu navela Maju i ne znam, još 2-3 devojke. Stvarno mislim da ima dobru dušu. Šta njoj zameram jeste to da kad brani sebe i kad ulazi u neki konflikt, spremna je da ide toliko daleko, da natrljava na nos ljudima apsolutno sve, svaku grešku od prvog dana, od spolja, da se služi svakakvim stvarima, istinitim, neistinim, samo da bi povredila tu neku drugu osobu.
samo ako se ne slaže sa nečijim mišljenjem. Ja sam onda odreagovala kako sam odreagovala u našoj svađi, jer mi je bilo žao Aleksandru u smislu zbog toga što je stavila tu rusku salatu na lice. Mislim da dve žene ne trebaju da se svađaju oko muškarca, da je u svemu do tad bila dostojanstvena, držala se onako kao lavica u svoj toj svadbi, u svemu nije pravila nikakve scene i ostalo. Mislim da je to bilo nepotrebno. Mene to iznerviralo, nisam to očekivala od nje. Ona zna da je meni ona jako draga, zna da sam uvek tu bila za nju i da nikad nisam rekla ni jednu ružnu reč, niti sam je uvredila. Ona je tad mene najstrašnije izvređala, ali mi je zanimljiva situacija da je ona toliko luda i toliko skrenula sa svojim tim nekim stvarima u glavi da sutrada nas dve nismo pričali, izvređala me najstrašnije. Ona pere sudove, okreće se prema meni i ovako mi uradi. I onda kao, jao, izvini, zaboravila sam. Ona totalno ne zna nekad šta priča, posle toga ide izvini, žao je, kaje se. Ima taj pogan jezik, to je valjda familijarno, s obzirom da je Marinković, sve i svašta ume da kaže u sekundi. Molim. Nisam mislila maco na tebe. Molim te, pazi kako... Nisam mislila maco na tebe. Familije! Šalio se zato što se šale da je Borin deda i njen deda su braća važna. Tako da, eto, luda je, pozitivna je, lepa je. Jedino, eto, to što ima to sve i svašta da kaže i nekad ume tako malo da ponižava... Hoćemo li se... Da ponižava devojke na konto fizičkog izgleda. Mislim da i to treba da izbaciš da bi bila onako kompletna. Što kaže ona i Nataša Bekvalac, i da 100 puta prevarim te ja, od tebe uvijek bit ću čistija. Zaista jesi u ovoj situaciji ispala čistija, bez obzira što si napravila možda gore stvari. Gore stvari, opet si ispala negde, da kažem, gospođa u celom tom odnosu. Što se tiče, iako ne opravdavam, da se razumemo to što ako si voljela nekog, si mogla treći dan da budeš sa nekim drugim. Što se tiče Čorbe, pa Čorba je neko koga sam ja ovdje izdvajala u mojih top 3 ljudi, omiljenih ljudi, bez obzira što su mi govorili da mi nije prijatelj, da govori ružne stvari o meni, kao to da mi viri nešto iz oči i ostalo. Ja to nisam nikad vidjela, nisam nikad čula, ali eto, verujem ako kažu ljudi da je to istina. Ja to njemu nisam zamirila jer se on uvek, kako da kažem, nije vadi, nego služi ti njegovim slengom, koji se meni ne dopada, ali ajde, prešla sam mu preko toga, ali sad skoro je pričao, izdvajao ljude koji su mu ovde dragi i bitni i sa kojima je prijatelj, a sa kojima će ide ka tome da bude prijatelj. Mene nije naveo, nisam mu bila ni u malom mozgu, tako da me je stavio na mesto. Sad znam u kakvom sam odnosu sa njim, to jest kako on gleda na taj odnos, tako da više se nešto i ne trudimo. Ok, smo odnosima, korektni smo odnosima, imali smo sad u posljednje vreme nekih nesuglasica, razmjena mišljenja i ostalo. Smatram da je uvek bio na suprotnoj strani, on kaže da to nije tako. Ne znam, ume da provocira, ume da se u pravo vreme nađe na pravo mesto kad su neke loše stvari u pitanju, da uvek se ispostavi da nije ništa namerno, ali meni je to sve interesantno i potrebno za ovaj reality. Svaki put sam ostavila njega, ako god je bio preko puta njega. Ovaj put ću sačuvati i Maju. Eto, iz tog razloga znam da ti je sad teško, kogogod to ne pokazuješ. Drži se i to je to.